Ćao ljudi, ja danas hoću da vam pokažem novi Zagor bis za leto 2022. Broj 735 bis, znači nikad ne objavljena priča i kompletna, tu se završava, naslov Osvetnica, naslovnica Piccinelli, odlična kao i ostale, pozadi reklama za svih šest brojeva bis serije. E sad, ovdje je crtao Massimo Pesce, pisao Burattini i naslovnica Piccinelli. Strip odličan. Radi se o jednoj devojci što se osvećuje, klasika, ali jako lepa, zanimljiva priča. Priča je baš puna akcije, tako da je bilo uživancija ovo da se pročita. Jeste da je strip malo kasnio, pošto je trebao da izađe još u subotu, danas je evo sreda, ali vredilo je sačekati. Čak i crtež mi je ok, evo i Zagor je ok. Lep strip. Kažem, strip je pun akcije, ali mora da bude pun akcije, zato što tu je jedna priča, tu se završava, tako da su morali malo da ubrzaju. U svakom slučaju, jako lepa priča i crtež, tako da ovo vredi da se uzme. Sad opet ne znam kako će da izađe kod nas, pod kojim brojem i tako dalje, ali jako lepo. Aj sad da ne pokazujem baš sve. U svakom slučaju, devojka se osvećuje, Zagor je na tragu. Zanimljiva priča. Odlično. Ok, novi Zagor bis za 2022. Idemo samo reklamu za sljedeći broj. Kažem, radi se o isto onoj Jenny. Tako da ovog puta Zagor samo sa nekim ženskima. Ništa, novi Zagor bis za leto 2022. Pa onda kupio sam novi privjesak za ključeve, ovog puta Dylan Dog. Ajde ga otvorimo da vidimo kakav je. Ovo sad ide naravno u izložbenu kutiju kod Dylana. Znači gumen je. A da ovo nije nešto više. Ok, znači privjesak za ključeve Dylan Dog. Ja mislim da je oko 3-4 eura, tako da i ok cena. Posle, evo sklonimo ovo da se ne posečemo. Kupio sam naravno jedan Dux od Zagora. Bio sam u Bonelli shopu. Ali kao Dux je meni kvalitetan, znači nije nešto bez veze, je lepo urađeno. Ali jako mi je osjetljiv ovaj natpis, tako da naravno ima i kapuljaču. Mislim, Dux je lepo urađen, crven je. Jedini problem je meni ovo ovdje, znači ovaj znak i napred i pozadi, tako da nekako mi je jako osjetljiv ovo kad se prvi put opere, posle par pranja, mislim da će ovo da se oguli. Ne izgleda mi baš kvalitetno. Tako da, što se tiče Duxa, ok je, 49 eura i 99 sam ja platio 50 eura. Dux, kao Dux je ok, ali nekako mi brine ovaj znak napred i pozadi. Ne znam da li je ovo kvalitetno, ne znam da li možda vidite, ali recimo imam oni par majica što sam kupio u Bonelli shopu, poslije par pranja, skupile su se ili raširile i nikako, loš kvalitet. Sad Dux ne znam kakav je, Dux mi izgleda, kažem, ok, kad se pipne ovako na dodir sve ostalo, ali ovaj znak mi nekako brine, tako da ne znam, vidit ćemo poslije par pranja. U svakom slučaju nije ni puno love, nije ni malo, eto jedini, kažem, mali problem može da se, morat će se ovo ogulti. U svakom slučaju novi Dux od Zagora. Sad ne možda stane lepo u kameru, ali u svakom slučaju lep je sa kapuljačom, tako da to je to što se tiče Duxa. Pa onda, hoću vam pokažem još jednu tablu, ovog puta Dampir. Da ne bude samo Zagor.
I jedno od magičnog vetra. Jako lepo. Odlično. I za kraj, opet jedna mala glupost. Kao što sam već rekao, najbija figurica do sad. I stigla je još jedna. Tako da sad imam dve. Ali vredi, iskreno, ovaj kona vredi. Ništa, to je to za ovaj video. I od Novog Zagora, naravno. Pozdrav ljudi.